Reče Gospod na judejte, što bi ja došle kaj nego, ja sam vrata tam, koji će vleze preko mene, će se spasi. I će vleze, i će izleze, i pasište će najde. Ajdu kod dođa samo za da ukrade, da ubije i da pogubi. Ja dojdom za da imat život večer i da imat izobilije. Ja sam dobri od pastir si ja polaga duša da svoja za ovcite, a najemnik od koji ne je pastir i komu ovci te nese negovi, vidi li volk da ide i ostava ovcite i bega, i volkov i razgrabuva i rasprsnuva ovcite. Najemnik odbega, zašto je najemnik i ne moje gajme za ovcite. Ja sam dobri od pastir i poznavam mojite, i mojite me poznava mene. Kako mene što me poznava Otec, tako i ja go poznavam Otca, i duša da svoja ja polagam za ovcite svoji. I drugi ovci imam, koji nese od ova trlo, i njih treba da gi priberam, pa će go čuja glas od moj.